Pored mene je Olivera Petrović. Olivera je se prijavila za savršenu promenu. E, sad ćemo da pitamo nešto vezano za frizuru Oliveru. Olivera, već sam ukratko prvo nešto o sebi, godište, čime se baviš. Naravno, dakle, ja sam Olivera Petrović, imam 21 godinu i studiram farmaciju 30 godina. Dobro, reci mi, ti si videla kad smo tražili modela. Da, tako. Ja sam se onda prijavila, poslala sam svoj broj i posle nekoliko nedelja mi je javljeno da sam izvučena. E, drago mi je. Znači ti voliš malo veće promene? Da, volim. To je ono, imam uvek različite frizure, tako da sam bila veoma raspoložena na to probam i ja. E, pa drago nam je tako. Danica Stanić. Ćao, Danice. Zdravo, Sede. Odlično. I evo, znači odabrali smo tvoj salon, da ne kažem vaš, da ne presiramo, za prvu emisiju. Kasnije ćemo malo više o tvom poslu, salonu i o tebi kao frizeru. Reci mi, si uzbuđena sad, menjamo zajedno Oliveru. Uzbuđena sam uopšte zbog zajedničkog rada, druženja, energije, devojka je odličan model za tako nešto. Drago mi je da je to već radila i da je sklona svim stvarima, to što je to super. Jedva čekam da počnemo. I ja isto, Olivera. Ja isto. Ništa, počinjemo i... Bavim se jedno 14-15 godina, ne znam, nije više tačno. Deo grada je Tele, tu sam otvorila sunčani salon, uopšte nije bilo blizu nekim mojim mušterijama stan koje sam imala u tom momentu, ali tako se otvorila prilika i sad se ovaj deo i zaživeo i odlično je zadovoljna sam. Meni, uživam u slučaju, stvarno ga volim, baš je kreativan posao i volela bih da naše žene malo više posvete tome. Je mnogo bitnije kakvu frizuru i kosu nosite nego kako ste tačno kupili i drugi cipele. Žene naše, nažalost, malo više polažu u to, ali kad god me sretim, kažu kako ti je lepa kosa. Vrlo je jednostavno održavati. Just imagine our stars.
Vaske Olivera. Ja sam prezadovoljna i prečista, ja sam se sve ona boja. Nisam očekivala da ćemo ovako lijepo stajati, ali završi. Hvala, hvala. Da čujemo komentar Danice. Opa, prezadovoljna sam, koja je ispala stvarno savršena. I u steni, uz oči, joj se slaže. Ćao svima! Pa, živjeli! Živjeli! Da nazrijemo za prvu epizodu, za prvu emisiju. Prvo ćemo nazrijeti. E, sada, rekao sam da posle svake emisije ja postavljam tri pitanja frizeru koji je sarađivao sa mnom, u ovom slučaju to je Danica Stanić. Da, da. I da krenemo odmah na pitanje. Prvo pitanje, zašto se baviš ovim poslom? Volim ga jako zato što je kreativan, tera te uvek napred, nisi zarobljen u prostoru i vremenu, inspiracija je non stop milion i to je to. Znači kreativnost. Kreativnost. Da. Idemo drugo pitanje, po tebi za ovu godinu, šta je in za, što se tiče šišanja i kolora? Pa bila sam sada na seminaru i vidim da vraćaju tople tonove, tako da će mi to biti izazov da malo izađemo iz ovih hladnih tonova i da se vratimo. Da, da, pošto prošla godina definitivno je bilo u hladnom tonu. Sive nijanse su ono bile glavne. Slažem se sa tobom. I treće pitanje, to jest nije pitanje, više savjet za naše gledateljke. Šta im savjetuješ da ne vuku se? Pa profesionalni preparati, to je to. Odiđite kod svog frizera i sa njim se najbolje posavetujte šta je najbolje za vašu kosu, jer mnogo je drugačije ono što kupite kod frizera u salonu nego bilo gdje drugdje da odete. Dubina u koju ulazi preparat je mnogo bitna, tako da to je to. Čuli ste Danicu. Ja vas pozdravim još jednom, Danica Stanić, Salon Beauty Box. A mi se u sljedećoj epizodi vidimo u Šapcu, a više informacije ćete dobiti uskoro, tako da vidimo se. Ćao!